Brale su je svekrva i snajka, a ja je peko i zdravlje steko. Kogod je pio, 100 godina živ i zdrav bio. Zdravi i živi meni, vi daj meni Bože, bili. Takođe i vi. Kako ste? Evo, četvrta sezona se družimo ovde pa, na divnoj pijaci. Dobro je da ti kažem lepo. Izložili smo robu, čekamo mušterije. Ovim starim nešto smo jutro zdali rano. Odneli u stan, a ovo sad čekamo, pa kako bude. Šajkača je tu, šajkača je šljivovica tu, stavno, je tu. Šljivovica tu, pomalo možemo sad dok ne pođemo od vodne, ne smijemo da pijemo. Aha, znači jer samo vozimo, ujutru. Ujutru može malo, malo ovako, radi reda. Za dobro kad smo jutro, kući, šljivovica. Onda može jedna prava čašica, to je mera. Jer to je prava rakija, to je 55 stepeni, 22 grada. To je za lek, nije to da pije sit čovek. Da popije litru i da legi da spava, nego jednu čašicu to je pravo da pije. A sad što ljudi vole i kažu joj skupati rakija, a ne pita kakva je rakija, da li je to stvarno čista šljiva ili je nešto pravljeno i imao rakije po što god hoće. I da 300, 400, 500 dinara, ali to je operu bure samo i kad je rakija. Imalo, znači ovo je prava šljiva? To smije da ide na milion analiza. A koja se šljiva stavlja ovde? To je čačanka ranka. Čačanka ranka. Da, to je stvarno čačanka ranka i to imam malo stenleja, ali ove godine nisam ni peko, loša je bila, rodila slabo. E, to mi je još stara što je ostalo, sad još malo zalihe od 2019. Ima i od prošle godine nešto, ali još je ta malo optica i posle. Pa dobro, fantastično, fantastično, tu vam je i supruga, šta ste nam sve doneli? Ima sad svega i sad, ali ima malo novo što je slatko od šangarepe i džem od šangarepe, to je novo za ovu godinu, a ovo ima sir, kozi, kravlji u maslinovom ulju, u ovom običnom ulju, ima sa somborkom, punja somborka s sirom, a ima i posebno sir sam kozi. I tako što kaže, ima šta možemo da poručimo našim gledaocima? Da vas mogu naći na beogradskim pijacama subotom i nedeljom? Pa bit ćemo na Novom Beogradu najviše sad odavde kad završimo ovdje ova dva vikenda. Na Novom Beogradu bit ćemo dva vikenda i posle market noćni. I tamo ja mislim i da završavamo jer nema mnogo robe. Imamo pekmez bez šećera što znaju od prošle godine i preprošle što su uzimali. Ima još, nema ga mnogo, ali ima još. Znači, vi računate za mesec dana, vi ste završili sa... Pa nadam se, što kada je, imam dosta i porudžbenica, ovako i stari mušterija. E sad ovo još što ima viška, ovako po pijacama ćemo iznositi dok li bude bilo. Ja se nadam, možda ćemo i ostati do nove godine, ne znam, sve zavisi. Ja bih voleo da završimo za mesec dana, pa posle spremit ćemo i za novu godinu opet. Nije ništa, ja prelazim kod vaše supruge da pričam sa njom o tradicionalnim receptima, a vama se zahvaljujem. Evo nas kod vas, kako ste, dobar dan, samo da vam stavim ovu bubicu, da možemo da pričamo. Ja sam uzela rakiju od ranog jutra, sad ne znam da li je dobro da se započne sa rakijom ili sa nekim drugim vašim specijalitetom. Ono što bih ja istakla i ono što me oduševilo ovde, to jeste ova tegla. Šta se tu nalazi? To je kozji sir sa uljem i sa našim tradicionalnim začinima. Tu imate bosiljak. Imate ruzmarin, imate lovor, imate mirođiju i tvrdi sir normalno kravlji, u stvari kozi, koji je od prošle zime, s tim da ove godine sakupljamo za, što kaže, za jesen, da bi se opet stvrdo. I onda imamo ovako punjenu somborku sa, da, ovde sa isto tim istim sirom. A kako ste ovo napravili? A to je, krastavac se seče, buši se i stavlja se ljuta papričica i onda se seče na kolutiće. Fantastično. Ovo je, dakle, fantastičan proizvod, ali ono što nam vi niste rekli, a što smo mi čuli od vašeg supruga, da ste vi doneli jedan specijalan proizvod za ovu godinu. Ove godine smo malo ubacili neku novinu za bebe, za odrasle, može da jede svako. To je džem od šangarepe i slatko od šangarepe. Znači, bez ikakvih boja, konzervanaca. Ništa, ništa, ništa. Samo čista šangarepa i limun, korica limuna i sok. I to se kuva normalno, mešanje na tihoj vatri. Ovo mora što lakše da bi ostala kao rendana šangarepa prirodno da
A džem se mora znači ukuvati normalno do gustine da bi on mogao da, što kaže, stvarno bude džem, da ne bude ono tečno. Da, predivno izgleda. Da. Kako se vi osjećate sada na karavanu Zimnica? Evo, vidimo lepo. Neverovatna atmosfera. Jeste. Ovo još nismo videli. Prelepo vreme. Jeste, dakle, jeste. Sve vas je poslužilo danas. Da. Zadovoljni smo sad. Samo još mušterije da se priključe i to Evo, je to. Evo, vidimo, ima ih dosta. Ima. Ima ih dosta i pozivamo ih da dođu. Normalno. Ja se nadam da ću biti zadovoljni. Do sad su bili zadovoljni. Da, bili su zadovoljni. Jeste. Mi ih pozivamo da dođu, svi da budu zadovoljni. Subotom i nedeljom jeste ste na u karavanu Zimnica. Jeste, učestvujemo uvek i u noćnim marketima i u karavanima. Možu da poruče. Do sad smo isporučivali nas, našim starim mušterijama. Može i nove da se pojave. Isto ćemo to ispoštovati. I to je to. I to je to. Mi vam se zahvaljujemo, želimo Hvala. Srećan rad, lepu prodaju Hvala. I naravno sreću u proizvodnji. Daj Bože. Hvala vam. Dobar dan, dragi naši, dobrodošli u Savet nutricioniste. Navikli ste da Tatjana svakodnevno daje razne savete na razne teme. Danas pričamo o jednoj posebnoj temi. Ja bih rekla, sve nas interesuje ova tema, a to je najčešće zablude o dijeti. Da li ljudi imaju zablude i kakve su to zablude na koje prvo pomislimo kada kažemo dijeta? Dobar dan. Dobar dan, Tamara. Naravno, ne bismo bili ovdje da ne postoje zablude, zato i pričamo na ovu temu koja je vrlo česta. Praktično u praksi ja i verovatno i sve moje kolege se srećemo često sa pitanjima koja su uvek slično formulisana i iz kojih možemo da donesemo zaključke gdje ljudi ne shvataju praktično pravila dijete i čemu dijeta uopšte služi. Naravno, ovom prilikom govorimo o redukcionoj dijeti, koja je najčešći uzrok posete nutricionisti, iako postoji niz drugih dijeta, ali je to ona vrsta dijetoterapije koja naše gledaoce najčešće najviše i interesuje. Šta se praktično dešava? Najveća i najčešća zabluda je da naši pacijenti misle da mogu privremeno da se pridržavaju nekog režima, koliko god on strog da bio, ali da će to mučenje, da ga tako nazovem, trajati par meseci, da će dobiti željenu težinu i da će posle nastaviti po starom. Po starom, naravno. To je naravno najčešća zabluda, jer poenta uspešne dijetoterapije je ne privremeni uspeh, već trajni uspeh. Mi se trudimo da radimo sa pacijentima, da ih edukujemo koliko god je to potrebno, da praktično promene svoje greške, da iskorene greške iz ishrane. Znači, učimo ih kako treba da se hrane, dolazimo zajedno do cilja, ustanovimo koji je to naš zajednički cilj na osnovu pretraga, na osnovu procene nutritivnog statusa koje obavimo u startu, a onda se trudimo da ih vodimo koliko god je to potrebno da oni promene navike, da postignu željenu težinu i da nastave da žive zdravo i da ne dođe do recidiva. Tek tada možemo reći da je dijetoterapija uspela. Dakle, ako nemamo zdrave navike posle dijete i ako se vratimo na staro, onda je moguć jojo efekat. Svakako, jojo efekat je praktično jedan od razloga zašto dođe do jojo efekta, što se ljudi vrate svojim starim greškama. Mi se uvek trudimo da pacijente pitamo, postavljamo im bezbroj pitanja kako bismo ustanovili koje su njihove greške, obično pišu dnevnik ishrane gde se vidi kakva je njihov uobičajeni dan. Ciljamo praktično te greške, ukazujemo ih na njih i pokušavamo da ih u budućem periodu eliminišemo potpuno. Šta se još često dešava? Naprimjer, često pitanje koje pacijenti postavljaju je
koliko vremena mi je potrebno da izgubim, na primjer, 8 kg, imaš li neku dijetu za toliki gubitak? To je ovako čak malo i smiješno, ali ja se trudim da im objasnim da dijetoterapija nije dijeta iz fioke, nije dijeta koju će prepisati ili uzeti od nekog, već je jedna vrlo individualna stvar. Mi moramo da znamo, da upoznamo, da tako kažem, tu osobu, da dosta pričamo sa njom, da shvatimo koji je nivo znanja u ishrani, uopšte o svim principima nutritivnim, da bi došli do tog nekog željenog cilja. Nije poenta izgubiti tih nekoliko kilograma i uopšte pitanje je koliko kilograma ta osoba treba da izgubi. Nije brojka ona koja se svidi pacijentu, možda pravo merilo koliko ta osoba treba da smrša, već na osnovu pregleda se ustanovi koliki je višak masti. Praktično gojaznost višak kilograma je višak masti. Ukoliko ima višak masti, onda se ustanovi koliki je taj višak, postavimo cilj i onda krećemo sa radom. Još jedan vrlo česta zabluda je upravo ovo što sam već napomenula, prepisivanje dijeta. Postoje takozvane popularne dijete, pa je to nekad bila low carb dijeta, sada je to možda keto dijeta ili hrono dijeta. Ja nikako neću reći da ove dijete nemaju efekta. Postoje osobe kod kojih su jako delotvorne, postoje osobe kod kojih ne mogu da deluju, ali nikako ne treba da budu režim ishrane. Režim ishrane stalni je onaj koji podrazumeva poštovanje svih zdravstvenih parametara. Zna se koji je udeo ugljenih hidrata, koji je udeo proteina, koliki je udeo masti u normalnom jelovniku i oni svejedno će morati kad tada se vrate na tu neku normalnu ishranu, čak i ako postignu neki terapijski efekat. A za sam kraj, kada pričamo o dijeti, onda nekako za sve te navike, za svu tu ishranu, u isti koš stavljamo i fizičku aktivnost bez koje se ne može ako želimo da dobijemo neki dobar rezultat. Naravno, to je svakako uvek preporuka. Ja nisam stručnjak za fizičku aktivnost, ali uvek naravno savjetujem jer su mnogo veći efekti terapije uz fizičku aktivnost. Već smo govorili o tome u nekoj od prethodnih emisija, ali praktično proces mršavljenja, obzirom da počinje gubljanje masti, takozvano beta-oksidacijom masnih kiselina, da bi taj proces se pokrenuo kako treba, neophodna je određena količina kiseonika. Jedini način da dobijemo dovoljno kiseonika je kroz jednu aerobnu fizičku aktivnost. To ne treba da bude vrhunski sport, ali brza šetnja, lagano trčanje, plivanje, vožnja bicikle su sasvim zadovoljavajuće aktivnosti koje se preporučuju uz takvu dijetoterapiju. Karavan zimnice je krenuo i evo nas kod jedne lepe gospođe, moram da vas pohvalim. Hvala. Kako iza te lepote se kriju i ovako divni proizvodi, kako uspevate sve da stignete? Pa, mora se. Morate mora sve. Se. Šta imate sve da nam ponudite na Karavanu zimnica? Novi ste iz naše bašte, da. Upravo u vaše domove. Da. Imamo ajvare, ljute i blage. Odakle ste? Iz Paraćina. Odlično. Imamo ljutenicu, salsu, krastavce, džemove, slatka, sokove. Belu lučenu papriku. Da, moramo da naglasimo. Evo, da predstavimo vaše premium proizvode. Pretpostavljam da kada kažemo vaše premium proizvodi, to su ajvari, ljuti i blagi, onda ljutenica, a otkrićete nam za sam kraj i šta je to salsa. Ajde, krenemo od početka. Ajvar vam je od pečene paprike. Od dodataka dodajemo samo sirće, so i šećer. Izvinite, beli luk. I beli luk. U nekoj blagoj količini. Odlično, perfektno. Dakle, to je tajna receptura. A od koga ste dobili tajnu recepturu? Recepturu sam dobila kao i klasika od bake, ali sam nešto dodavala.
Dobro, znači moramo kombinovati tradicionalno i moderno, a ljutenica, kako se pravi ljutenica? Da li je istina da u ljutenicu ide više paradajza nego paprike? E, kod nas ne. Kod nas, evo možete pogledati, kod nas idu ove cele cepkane paprike i to se tako kuva s paradajzom i naravno dodajemo neke dodatke i tako bude gusta. I bude lepa onako bude lepa, baš. Da. A salsa? Salsa je slatko-ljuti sos od paradajza, od pečene paprike i naravno od šećera, ljute paprike. Znači ona onako malo ljutna. Pikantna je, mnogo je lepa, ide u sve. Kako vam se sviđa ovde u Beogradu, na ovoj divnoj pijaci, ovaj divan karavan je krenuo, jedva smo čekali, da li vas možemo očekivati i na ostalim pijacima? Naravno, ja samo na karavane i dolazim. I kako ste zadovoljni sa prodajom? Pa zadovoljni smo. Zadovoljni ste. Dobro, šta imate da poručite našim gledaocima? Šta mogu da očekuju od vas, ali i šta vi očekujete od njih? Od nas da očekuju dobre, kvalitetne proizvode. Kvalitet znači na prvo mesto? Da, bez konzervansa, sve prirodno, to je to. Ništa, nama ništa drugo ne preostaje, naravno, nego i mi da ih pozovemo, da dođu ovde, da posete vas i sve ostale proizvođače. Naravno, ja se vama zahvaljujem od srca. Hvala vama. Želim vam srećan rad i lepu prodaju. Hvala vam, Dimis. Kada pričamo o divnim domaćim proizvodima i o karavanima Zimnice, onda za sam kraj ja biram ove vaše proizvode. Dobar dan, dobar dan. Veliko poštovanje, odakle nam dolazi? Gornja Bukovica, to je kod Valjeva, jedno selo. Znači, kada kažemo Valjevo, mene na to asocira dobar kajmak, dobar sir i dobri čvarci, duvanči. Čvarci i domaći mocarela. O, u domaću mocarelu imate, od čega se... To nam je najpoznatiji proizvod domaći mocarela. O čemu se ta mocarela razlikuje od one italijanske? Zato što je srpska mocarela domaća, takođe imamo i mocarelu sa dodacima, kao što vidite imate sa pršutom, paprikom, rukolom, sa čim god vam pade na pamet, takođe i voćni sirevi, mocarela sa voćem. Imate sa borovnicom, sa brusnicom, malinom. A šta je ovo ovde? To je upravo mocarela, samo cepkana, znači ona se odmota i može se cepka kao testenina. I šta možemo sve da napravimo sa mocarelom? Šta vam pade na pamet? Znači možete, pre svega odlično za pizzu, zato što je puno masa, 75% mlečne masti. Takođe može da se koristi i u rernice za peče, fantastično se razliva. Možete i čisto ovako uz meze da jedete uz vino. Da, fenomenalno izgleda. Da, slobodno probaj. Miris je fantastičan, ne bih sad probavala u sred emisije, ali posle čim se izglede kamere, onda ću definitivno da probam. Sir i kajmak, tradicionalna receptura. Da, tradicionalna receptura, sir i kajmak. Imamo listnati sir, mladi sir, imamo naše specialitete, ovo su kačkavalje sa korijandrom, kiva, morasima, takođe i... To je ovo, fantastično izgleda. Da, to je to. Mogu da uzmem? Naravno. I ovo pored njega još jedno parče ostalo, carski kolač. Ovo je, znači, korijandr, kiva, morasi. A ovo tamo gore pored njega je carski kolač, po tome smo prvi na Balkanu, treći u svetu. To je pitanje mozarela sa sunom, šljivom, morasima i smokvom. Imate na Balkan Cheese Festu, smo već par godina nazad prvi, tako da imate tamo informacije i naše slike i nagrade. Možete fantastično izgleda. A koliko, na primjer, košta ovaj divan proizvod? 350 i 100 grama. Znači, to parče bude oko 1000, tako nešto. A dobro, nije skupo. Može za jedno večer da se onako koristi? Može za jedno večer ako vas je više, a može i ovako ako se sama, može to da potraje. Može da mi potraje. Da. Imate smokve, da li su to vaše smokve? Naše smokve, naše borovnice, maline, sa njima pravimo ove sire. Tako da oni se služe nama za ove mocarele sa dodacima, tako da eto. Za sve naše gledalce koji nisu bili na karavanu Zimnica, šta ti imaš da im poručiš? Po čemu se ovaj karavan razlikuje od svih ostalih festivala u Srbiji? Mislim da je ovaj prisaga dobar festival, zato što toliko je novih proizvođača koji su pre korone, da kažem, su počeli sa svojim proizvodima. Takođe i starih koji su došli ponovo, imamo okupljanje uživo. Još više proizvoda, još više noviteta da dođu da probaju. Da vidimo se danas i sutra. Dobro, ne samo danas i sutra, da li ćete biti i na ostalim? Bićemo sad kad budu objavili raspored, ali bićemo na svakom karavanu mi. Mi jedva čekamo da vas vidimo na svim karavanima. Ja se vama zahvaljujem. Hvala. Želim naravno srećan rad, lepu prodaju i pored svih ovih divnih proizvoda, da za kraj sam da najavim da imate i ajvar, da, tako domaći da sve ajvar, na jednom mestu. Sve ima i ajvar, sve, apsolutno. I imamo domaće sokove takođe. Divno. Hvala ti puno, srećan rad i lepu prodaju. Hvala.